Nemoj biti neutralan, imaj svoje mišljenje. Like ili dislike, ali klikni. Zdravo svima, mi smo Andjela i Nadja. Dobrodošli u našu novu najavu za novi video. U sutrašnjem videu ćemo govoriti na neka vaša zanimljiva pitanja. Sve što vas interesuje saznat ćete o nama sutra, tako da jedva čekamo i nadamo se da ćemo se svidjeti. Zato se vidimo sutra. Volimo vas. Ćao!